U okviru obeležavanja Dečije nedelje, preškolci iz vrtića Mali kapetan iz Čačka posjetili su osnovnu školu Filip Filipović. Mališani su sa starijim drugarima, vaspitačima i učiteljima učestvovali na likovnoj radionici, a pod sloganom Šta detetu treba da raste do neba. Jedan je zeka, sanjao svoj san, da će mu trebati plavi kisobran, da će ovlačiti uvek kada spava, pica mu dugački rukava. Dečiju nedelju obeležit će brojne aktivnosti u cilju pružanja podrške mališanima u njihovom razvoju. Jedna od tih je radionica osnovne škole Filip Filipović, na kojoj su preškolci imali priliku da se upoznaju sa školom u kojoj će krenuti naredne školske godine. U školi smo organizovali veliki broj raznih dešavanja i radionica. Danas je jedan od najlepših dana kada se tako nešto dešava. Došli su nam tri grupe predškolaca iz vrtića Mali kapetan. Oni će sa svojim vaspitačima i našim kolegama, nastavnicima i učiteljicama proći kroz brojne radionice koje će njih veoma interesovati, uživaće u tome jer već godinama to radimo, tako da sve što oni budu uradili ovde poneće i u sećanju, a neke od radova će poneti sa sobom u vrtić. Na likovnoj radionici deca su pravila zanimljive radove sa različitim motivima. U principu imamo tu praksu u vrtiću, ali ovdje nam je zanimljivije da vidimo kako to oni rade i dobili smo teto produkte za, dobili smo na poklon. Koliko mališana je posjetilo danas? Pa otprilike 75 mališana, da. Da li je ovo jedina aktivnost koju ste organizovali za njih i šta je to čime ćete se baviti u okviru ove dečije nedelje? Ne, imamo više. Svaki dan nam je bio ispunjen nekim aktivnostima. Ovo je samo jedna od aktivnosti, znači sutra imamo posjet u Grivi konjičkom klubu. Mališani će u okviru ove nedelje imati priliku i da pogledaju pozorišnu predstavu, a bit će održana i modna revija po sloganom Poruka prijateljstva. Svidjela mi se, ovdje ima mnogo trofeja, ovdje ima razne sale, svega i svačeg ovdje ima. Jel se raduješ što ćeš sljedeće godine ti da kreneš u školu? Da, lepo je ovdje. Šta ti se najviše dopalo u ovoj školi? Ovo što sad mi radimo. A šta sad radimo? Lepimo ovo po papiru. Meni se najviše sviđa ovo što ubacujem. I šta ti se još sviđa? I da vezujem pertle. Koje ti omiljeno slovo? Dečija nedelja održava se svake godine tokom prve nedelje oktobra. Ova manifestacija obeležava se na nacionalnom nivou u cilju skretanja pažnje javnosti na prava i potrebe dece, ali i na ukazivanje na odgovornost šire društvene zajednice.